Više sunca, manje oblaka i kiše. Verujem da je to prognoza koju su mnogi želeli da čuju ovog jutra. Iz dana u dan biće sve toplije, a za dane vikenda ponovo očekujemo temperaturu iznad 20 stepeni. Šta nam to osim sunca i otopljenja stiže u narednim danima, saznaćete ako ostanete sa nama. Ja sam Milena Lazarević. Raste vazdušni pritisak iznad Srbije, a sa njim se i poboljšava biometeorološka situacija. Danas ne očekujemo teže reakcije, meteoropate ne bi trebalo da se žale na vreme. Od reakcija je moguća samo pospanost, ali i blaži reumatski bolovi. Moj savjet je da budete pažljivi u saobraćaju, naročito ako se niste naspavali. Kao što sam rekla, raste vazdušni pritisak i to zahvaljujući anticiklonu, čiji se centar trenutno nalazi iznad Norveške. Anticiklon je visok vazdušni pritisak i po dimenzijama je mnogo veći od ciklona. Iz tog razloga on polako rasteruje oblake i kišu iz Srbije i regiona. Zato će u Srbiji danas biti više sunca nego juče. U proseku očekujemo oko 3 sunčana sata, međutim i dalje će biti nestabilno, pa povremeno računajte na kišu, naročito u drugom delu dana. Kada je reč o temperaturi, bit će u blagom porastu u odnosu na juče. U najtoplijem delu dana očekuje nas od 15 do 19 stepeni. Kada je reč o vetru, on je u toku noći promenio pravac sa istočnog na severni. Vetar je malo dobio na intenzitetu, tako da će u narednim satima duvati umerenim do pojačanim intenzitetom, brzinom od 2 do 8 metara u sekundi. Narednih dana toplije uz više sunca. Kako se budemo približavali vikendu, tako će šanse za kišu biti sve manje, a za dane vikenda vidimo da će živa u termometru ponovo preći 20. podeljak. Moram da napomenem da nam u noći između četvrtka i petka stiže saharski pesak. Količina saharskog peska neće uticati na zdravlje ljudi, međutim, ovaj saharski pesak zadržat će se u Srbiji nešto malo duže. Po svemu sudeći, bit će tu i tokom vikenda, ali i tokom naredne sedmice. Ukoliko niste, sačekajte malo sa pranjem prozora i automobila. Za kraj, da sumiramo prognozu za danas, dakle u narednim satima smena sunca i oblaka, povremeno će padati kiša, temperatura će se kretati od 15 do 19 stepeni. Od mene toliko za sada, hvala vam na pažnji, želim vam prijatan i uspešan dan.